Joj, na ovaj televizor samo neke gluposti. A ja ću malo odspavat nekad. Mali, šta radiš ti? Što si prebacio vamo? Vidiš da gledam televizor. Što diraš kanale ove? A dobro, nemoj ga lamtevati daljinski. Pa ja sam mislio da ti spavaš, pa zato vidim da žmiriš. Ja spavam. Vidiš da gledam televizor, ne spavam. Mrstam uso, pusti mene da gledam televizor. Ja spavam. Malo odmaram, moću on odmah govori da ja spavam, breće draga. Dobro, izvini. Ćao. Pa vičaj ga, on kiše, jesam ti rekla da ubiješ čarape da se bolje paziš, eto sad si bolestan. O mama, nisam bolestan, Bog ti dao. Ama jesi bolestan, vidiš da kišeš, odi ti ja sad napraviti čaj, jel ti jasno, pa ćeš piti čaj. Ola žene, Bože dragi, neću mama piti čaj, znaš da ja ne volim čaj, nisam bolestan, samo sam kihnuo. Ama nemoj me govorit da nećeš piti čaj, ako kihneš još jednom ideš u bolnicu. I obuj čarape. Oj, Bože dragi žene. Samo da me niko ne čuje. Došao sam baš kasno kući. 3 sata. Džaba ti sine ulaziš polako. Mama tebe čeka i zna koliko je sati. I sad će da razvija. Ali po tebi. Nemoj mama, molim te, samo tući. Nemoj mama, molim te. Ma šta, nemoj džez bio do ova doba. Mama, haj odi ja u grad, vidimo se onda večeras, ajde čao. No kuda ćeš ti mali, nisi ni jeo? Ma nisam ja mama gladan, ješ ja nešto u gradu. Ma šta ćeš jesti u gradu? Nemoj da ti ja dolazim tamo. Vraćaj se vamo, za koga ja kuham. Sarmu sam napravila, dolaz vamo sjeda jest. A dobro mama, izvini, ješ ja sarme. Pa normalno da ćeš jesti, pa ne pravim ja sarmu džabe. Dolaz vamo i jedo, ti ćeš jesti u gradu, trošiti pare. Džube jedno, ne znaš ništa čuvati, breće draga.